Ove nedelje u emisiji Vikendica govorimo o aktuelnim temama koje su obeležile proteklu sedmicu, a to su Dečija nedelja i Nacionalna nedelja dojenja. Isto tako najavljujemo i premijeru predstave u Narodnom pozorištu Toša Jovanović, a na terenu smo zabeležili sledeće priče. Tu ćeš da nam kažeš šta prodaješ ovim teglama? Hoću, to je puding. Kako si došla na ideju da spakuješ tako ove pudinge? Hoćeš da nam malo opišeš kako si to spremila? Pa, mama mi je spremala, ja sam je pomagala. Vanila, jagode, čokolada, jel? Jagoda, čokolada i griz od gore. Ovo je beba neka u pitanju, jel tako? Dva meseca, ima mali. Kako ćeš mu dati ime? Pa, sad smo mu dali Mekića, ali vidjet ćemo da će to ostati ili neće. Emisija Vikendica, nedelja u 17 časova.